Terena po jedinim deonicama zbog intenzivnih radova na redovnom održavanju saobraćaj je obustavljen i preusmeren na obilazne pravce. Kako je stanje upravo u saobraćaju ovoga jutra i na kojim putevima ima radova, naša građana uvek sve to zanima kada krenu na posao ili već negde drugde, to proverava naša Dragana. Izvoli. Dobro jutro, dragi kolege. Još jednom i od mene i upravo tako. Mnogo radova na deonicama širom naše zemlje, ali svakako više detalja koje deonice da izbegnemo i gde možda ima većih zadržavanja ovoga jutra čućemo od Nevene Damjanovića. Dobro jutro. Dobro jutro vama, dobro jutro svim gledaocima. Pa tako je, nalazimo se u sezoni, da kažemo, radova, kada je na putevima sve više putara i ono što posebno skrećemo pažnju jeste da se na tim deonicama dodatno smanji brzina, da se obrati pažnja na radnike, pre svega na njihovu bezbednost i na samu bezbednost prolaska u zonama radova. Prema informacijama koje smo dobili, koje redovno dobijamo od javnog preduzeća Putevi Srbije, završeni su radovi koji su bili kod Obanovačke petlje. Imali smo zaista i dosta poziva vezano za isključenje za aerodrom, da li je moguće ili ne. Sada za sve one koji putuju ka aerodromu mogu da se isključe kod Obanovačke petlje, ka aerodromu i pre i posle, znači za sve i koje dolaze iz pravca Novog Sada, Zagreba, takođe iz pravca Beograda. Kada su u pitanju radovi, ima ih na autoputu kod Velike Plane, tačnije kod Markovca, zatim tu su i radovi koji se izvode kod Subotice, zatim kod Feketića. Ima ih i na magistrali koja vodi ka Crnoj Gori, to je deonica Gostun, tamo Brodarevo-Crna Gora, ka granici sa Crnom Gorom. Radova ima i na delu od Maradika ka Irigu. Na ovom delu treba posebno obratiti pažnju na postavljenu signalizaciju. Zatim i radova ima i na delu okoline Šapca, to je Tekeriš Zavlaka, taj deo. Dolazi povremeno i do povremenih obustava u saobraćaju, pa treba obratiti pažnju koji su to termini kada se saobraćaj obustavlja. A isto tako danas u periodu od 9 do 17 časova saobraćaj se obustavlja na deonici kod Novog Pazara, tačnije u pitanju je prelaz Vuča i na tom delu treba koristiti alternativni put koji vodi preko Mehovog krša i dalje ka Novom Pazaru. Kakva je situacija na graničnim prelazima, na naplatnim stanicama? Za vikend je bilo dosta gužvi. Pa sada možemo reći već da je za nama letnja ta turistička sezona, polako se smiruju i gužve na graničnim prelazima i prethodnih dana povremeno je dolazilo do zadržavanja, međutim kako danas, tako ovog jutra, tako i tokom dana ne očekujemo da će biti dužih zadržavanja. Prema zadnjem izveštaju koje smo dobili od Uprave granične policije, zadržavanja su uobičajena, to je nekih 15 minuta najviše na onim frekventnim prelazima, višesatna zadržavanja su na teretnim terminalima, kad je u pitanju izlaz iz Srbije ka Mađarskoj i ka hrvatskoj granici. A kada pričamo, ukoliko nam dođe slučajno do neke nezgode, pukne nam guma ili nam je potrebna pomoć, kome treba da se obratimo, odnosno na koji broj da se javimo? Naš operativni centar zaista stoji na raspolaganju, ne samo našim članovima, već svim vozačima i koji nisu članovi, mogu da kontaktiraju naš operativni centar 24 časa, radimo dnevno 24 časa u godini, tako da uvek 1987, ukoliko vam zatreba pomoć na putu, takođe sve informacije i o zastojima, radovima možete kontaktirati naš operativni centar. Hvala puno, Nevena, važne informacije i toliko u ovom uključenju. Hvala, Dragana. Pauza kratka, je li tako?